Nije se za nas mogao zamisliti lepši završetak Evropskog kupa u badmintonu u Novom Sadu od onog koji se dogodio. U posljednjem finalu, i to u ženskoj konkurenciji, Marija Sudimac je pobedila Artinu Marušak iz Ukrajine sa 2-1 u setovima, iako je njena suparnica imala meč loptu. Velika izjednačena borba i zaslužen trijumf. Da, tako je, do samog kraja je bilo uzbudljivo. U prvom setu se nisam baš dala svoj maksimum, u drugom je bilo odlično, u trećem kao što treba da bude negde sa samog kraja, kao da je namešteno, u stvari nije. Ja sam presrećna, gubila sam u trećem setu, na kraju, samom kraju 3 poena i uspela sam da se vratim. Naravno, ne bi to moglo ništa bez ovih igrača, to jest navijača pozadi koji su bili tu uz mene. Ja se sad tresim koliko su dali energiju i da nije bilo njih i mog trenera, naravno, znam da ne bi sigurno postigla ovaj uspeh. Od 7 medalja koliko je naša reprezentacija osvojila na Evropskom kupu do 17 godina u badmintonu u Novom Sadu, Mihajlo Tomić je stigao do 3. Zlatnu je osvojio u dublu i srebrnu u mešovitom dublu i u pojedinačnoj konkurenciji. Trijumf u dublu ostvario je sa Sergejem Lukićem. Koliko je to bio očekivan uspeh? Na početku turnira je bio, mogu da kažem, veoma očekivan uspeh, ali kako su mečevi dolazili, vreme oticalo, sve je bilo teže i teže u narednim mečevima i na kraju u finalu, kada smo pobedili u trećem setu na razliku 24-22, izgledalo je veoma teško zauzeti. Sergej Lukić je takođe osvojio 3 medalje, zlatnu u dublu, bronzanu u mešovitom dublu i u pojedinačnoj konkurenciji. Prvo mesto u dublu u svakom slučaju je veliki uspeh, koliko je bio očekivan za tebe? Dubl je bio očekivan i oni su uzeli par poena, tako da smo ruka je krenula da drhti i loptice da ne prelaze. I eto, Treme učinila svoje taj drugi set. Treći set isto malo pod uticajem Treme je odvod da bude na razliku, ali eto, uspeli smo na kraju da dobijemo i veoma sam srećan za toga. U avgustu će se u Novom Sadu održati Balkanski šampionat za takmičare do 17 godina u muškoj i ženskoj konkurenciji. Biće to nova prilika za dokazivanje naših mladih reprezentativaca na međunarodnoj sceni.